Pored brojnih kulturno-umetničkih sadržaja, svake godine u vreme obeležavanja Dana Brusa, ogromnu pažnju i veliki broj takmičara i publike privuku raznovrsna sportska takmičenja i turniri. Organizator je ustanova za fizičku kulturu, Sportski centar Brus. Većina sportskih sadržaja, kaže direktor Nenad Milenković, tradicionalno je deo programa Dana preobraženja, dok smo ove godine kao novinu uvrstili teniski turnir. Sportski centar za dane preobraženja organizuje bukvalno sve sportove, počevši od ovde košarke, odnosno basketa 3x3, gde će se igrati na gradskom, ovde kod gradskog stadiona na košarkaškom terenu. Igraće se odbojka na pesku, dole na bazenu. Biće plivanje, gde će bukvalno učestvovati sve uzrasne kategorije, od najmlađih do najstarijih veterana. Igraće se tenis, takođe isto, odnosno veliki tenis, gde će biti organizovan od najmlađih takođe do najstarijih. Mi smo se dogovorili sa gospodinom Pavlovićem, koji ima svoj, njegov privatan, on nam je ponudio taj teren, gde sam mu ja stvarno zahvalan, gde će, što se kaže, kvalitet igre biti verovatno bolji na toj šljaci, tako da, eto, organizovat će se dole, u večernjim satima i pod reflektorima. Tako da je to jedna novina i mislim da će to biti baš lepo. Organizovat ćemo šah ovde kod kafane sporta. Tako da je to ovom prilikom pozivam sve građane i naše goste u Brusu da se pridruže i učestvuju u što većem broju u svim takmičenjima. Već od ponedeljka počinju prva takmičenja u odbojci na pesku, košarci 3x3, tenisu, dok je takmičenje u plivanju zakazano za subotu 17. avgust sa početkom u 16 časova, turnir u šahu u ponedeljak 19. avgusta sa početkom u 10 časova. To takmičenje biće baš bukvalno za sve kategorije. Biće oni, ovi najmlađi će biti sortirani po godištima, znači biće odvojene devojčice, dečaci, seniori. Sportski centar je obezbedio diplome, majice, pehare, medalje, tako da, eto, za sve će imati ponešto. Takmičenje u odbojci, basketu 3x3 i tenisu krenut će od utorka, a takmičenje u plivanju na gradskom bazenu u subotu, mislim da je to 17. od 16 časova. I šah će se organizovati 19. u ponedeljak od 10 časova od u kafani sporta. Prijave zainteresovanih sportista za učešće na turnirima obavljaće se neposredno pred početak takmičenja, zaključuje Milenković.